Ja došao na selo. U stvari mi došli na selo, Ivana i ja smo došli na selo. Zvuci prirode, ptičice pevaju. Petlovi se čuju. Neko seče motornom testerom. Nakupilo mi se ovoga i prošli put je to sve bilo mokro i sad ja to tako kad vidim malo samo ovako upalim i to će sad da izgori. Ovo mi je sve smetalo pre oranja, ali evo ga, sad je suvo, iskoristim priliku pa ovako malo čisto da si olakšam. Pronašao sam i gomilu ovih flaša ispod sena kada sam čistio. To ću da pokupim, to ne palim, plastiku ne palim, to u džak pa odnesem, ali evo ovo seno ovako bukne, bit će super ljudi. Evo čisto da ovako pokažem, već sam dogovorio da se bašta, ali ne još, nego pre setve, ovo će sada odstoji. I pre setve ćemo da sredimo, dakle neposredno pre setve. Stoji, klupe su me našle, sačekale gde sam i ostavio, baš je lepo. I ljudi, ovo je pravi pogodak, ovo drobljeno ovako ispod, nema blata, nema, znači super. Jako nizak vodostaj potoka, dakle ja mislim da ovako bude u principu cele godine. Imam informaciju da leti i ne presuši, ali bude jako mali. I super će ovo biti hladovina za sedenje, leti ekstremno. Snimam ovaj video onako bez veze, čisto uželeo sam se, malo da vam pokažem atmosfericu. Lep, prelep dan, malo javljaju neko zahlađenje, ali prelep dan i ovo je baš onako kako sam zamišljao. Došao sam, ono stvarno tišina, zvuci ptičica, sunce sija, ovdje lepo sedeti. Baš mi je okej, baš mi je lepo. Znači neki poseban mir, tišina. Sa ovim imam problem. Ljudi, pokušao sam trimerom ovo da pokosim. A ovo je u stvari krenulo da se pošumljava. Blizu je potoka i navodno ovdje bude dosta vlažno u smislu da ima više rose. Sama zemlja je valjda tako malo, ne znam, nije krenulo da se pošumljava ovaj deo i da to nisam sada sprečio, da nisam pokosio tamo, to bi otišlo skroz cijela ovo parče livade bi se. I ne mogu, krenuo sam trimerom, ne može ljudi, treba mi jači trimer, onaj moj je slab. Doći će traktor ovo da pokosi, ja se nadam već možda i sutra, preksutra. Tako da to je to. Sredit ću ja ovo. Hoću da ostavim, ima tu jedno 3-4 bagrema. To ću da ostavim zbog hladovine. Mislim, ono kad životinje budu pasle travu, da imaju malo i hladovine, da legnu ispod drveta. I ovdje je bio sneg. Nije htjelo da gori. I sad ćemo da ga upalimo. Pa neka gori. Lakše će se pokositi i lakše ću, ne mogu da se izborim ljudi sa ovim, znači moram ovako, znači muka robija. Ne možeš sve ni, evo još neće da gori, Dugo sam čekao da ovo mogu da ovako rešim. Nije htjelo da gori, bilo je mokro. Bilo je snega, tu i bilo svega. Znači nije htjelo, ali moram ljudi da zapalim. Shvatio sam da vodim bitku sa vetrenjačama. Potrošit ću užasno mnogo vremena. Nije ovo dugo održavano. Moram ovo ovako da zapalim. Ovo je predviđeno za livadu. Neće se ništa ovdje sijati. Veliko mi je da ja ovo sve sijem. Ne mislim se baviti poljoprivredom u nekom velikom obimu. Ovdje će životinje da pasu travu. Ovo ovako uradim. Traktor dođe, pokosi ovu
ovo se pošumljava i to je to, narašće lepa zelena travica. Moram ovako, protivnik sam ovoga. Ko ne mora da pali, ljudi neka ne pali, ja ne mogu drugačije se izborim, ovo je muka. Gubim vreme, vremena nemam, mora da gori. Moram da kažem da je ovo kontrolisani požar. Dakle, ovaj požar nema šanse da ode negde gde ja ne želim. Znači, može da izgori samo ono što mu ja zadam. Zašto? Zato što s one strane je sve već izgorelo prošli put, znači ne može se proširi, a s druge strane je ovaj potok. Znači, ne može da ode. I treća stvar, naravno, ja sam tu odmah da ugasim, zato što imam alat za gašenje. Znači, donao sam tu lopate, znam kako se pristupa tome. Tako da, eto, moram malo se pravdam. Protivnik sam ovoga, ali ljudi, nemam drugog izbora. Koliko god sad ovo vama izgledalo kao da je, ne znam, nija sad buknula vatra, to malo sutra. Ona krene i jednostavno neće dalje. Evo, pazite sad ovdje. Znači, neće, ljudi, ova šumica ovdje, ova gusta, ovo neće da gori nikako. Moram to sa mašinom da pokosim. Traktor će doći. Neće. Evo vidi. Izgori nešto. I onda samo ovaj stane, neće dalje. Neće tamo da ide, probao sam sa svih strana. Evo ovako bude. Ovako bude i ništa. Ovdje je možda još i najbolje izgorelo, evo vidi ovo. Ali ovdje sam nešto probao trimerom da kosim, pa nije išlo. Ma kakvi. Muka. A ja samo hoću da imam zelenu travu i da bude ravna livada, lepo ono naš, ono ovce, pasu, ovaj, krave. Ne, neću krave. Ali planiramo konja nekog da uzem da deca, da deca još. Svestan sam da ako ne donesem ovdje životinje ove godine, da će to ponovo da naraste džungla. Ili ću kositi do iznemoglosti. Ja bih najradije pustio neke ovčice ovdje i pa neka pasu. Ovdje sam zimus dok je bio snijeg sekao ovo drvo, evo ostale su tragovi piljevine. U stvari, o čemu se radi? Dune vetar pa sruši, pukne i ne sviđa mi se što to drvo tako neko bude krivo, ukrivo. To mi malo problem predstavlja. I onda ovaj se trudim da to počistim, ima gomila, vidite, granja suvih. I to je ono što ja kažem, znači da drva ima da ložim tri života mog. Znači, treba to malo i krčiti, recimo ovo ovdje mi se ne sviđa, jako je nabuđeno, verovatno ću dati malo da ga razredim. I ima toga takih ljudi, joj. Stvarno, kad malo razmislim, veliko imanje, znači ogroman potencijal, treba samo sluga da radi, rob. Je li lepo meni ljudi ovdje, ja ovdje osjetim neku slobodu, stvarno tako dok sam dolazio danas, nisam bio dve nedelje ovdje. Ono osjeti čovjek, znači ne znam, neka euforija, neka radost. Sve kako se približavamo, ono sve je radost veća i veća. Evo ga, kontrolisani požar, lepo napreduje na ovom delu, ali tamo nešto je zapelo. Neće ljudi, da li je još zemlja mokra? Muči muku s ovim, znači, moram ovo ovako, ne vredi. Kad krene nova trava, pa kad se zapetlja s ovom starom, pa ko će to, ljudi? Samo mašine.
i dođe ovdje i ugasi se. I to je to. Moram čekati neka srećnija vremena, ono malo da osuši još valjda i nemam pojma. Ovo je deo koji sam već zapalio i onda tu počinje ovo. I moram ljudi da kažem da mi je ostalo od sve one džungle, znači od sve one džungle što sam se borio, jedno 20-25% mi je ostalo da nisam sredio, što je, iskreno kažem, veliki uspjeh za, eto, manje od 2 mjeseca sam izborili smo se. I sve ono ostalo se ugasilo. Neće da gori, neće. Dolazi kiša, dolazi mokro vrijeme, bit će problema. Dakle, morat ću da sačekam još jedno 15 dana pa ponovo da pokušam. Ne zvao se ja Mario, ja ću ovo srediti. A da, neću mu ja dati da on mene... Gusto ljudi, neće da izgori, neće pa neće. Brzo sam se vreme da uđem unutra. Dosta mi je bilo paljenja. Malo sam olakšao za traktor koji će verovatno da dođe uskoro, sutra, nadam se. I onda ćemo i ovo da rešimo. Idem još nešto da vam pokažem pre nego što uđem u kuću. Ovo isto moram da sredim i da pokosim znači džungla ono... Naraslo svašta, vidim tu i ovaj šipak. Evo vidi šipak. Mislim, ovo je prošlogodišnji. Evo ovo isto mora da se pokosi, da se sredi, znači malo mi je... Ali ovo ću zadnje, ne, ljudi, ambicija. Iznad ovo, dakle ovo brdo, to je isto naše, znači tu gore ću najvjerojatnije posadim neki voćnjak i nešto, eno zapalio sam i tamo vatru. Tu ćemo sigurno neko voće da posadimo, ali tek na jesen, znači sad ne mogu ovim da se bavim, nemam. Imam prečih stvari. Idem da vidim još ovu vatru. Thank you.
idem da te vratim. Čuo sam bleku ovaca, ja sam znao da komšija ovaj hrani, garant, ono, evo ga, mračak, pa reko malo, znaš, da me mine želja, tako ću i ja. Ljudi, puno pozdrava, vidimo se u narednom videu, ide to nama svaki put pomalo i blizu smo, onako, nismo blizu, ali napredujemo, to je bitno, napredujemo. Puno pozdrava, vidimo se u narednom videu, ćao.